Nova sekta u Beogradu, univerzalno carstvo Božije. Siromašnima nude bogatstvo, tužnima radost, bolesnima izlečenje. Ko sve sa društvenih mreža privlači sledbenike i kako se ulazi u sekte i koliko teško se izlazi iz kanči prevaranata? Koliko se u Srbiji zloupotrebljava tuđa nesreća? O tome ovog jutra razgovaram sa Snežanom Repac, psihologom, i Dimitrijem Pastuovićem, sektologom. Oni su moji gosti. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro. I prema pisanju medija, u Beogradu se pojavila sekta koja prodaje ulje koje leči i najteže bolesti. Zašto ih karakterišemo kao sektu? Pa jednostavno zato što jesu sekta. Znači, postoje zvanične religije i postoje otpadnici od matičnih religija koje mi pežorativno nazivamo sekte. Oni sami sebe sektama nikada ne nazivaju. Sekte su manje grupice koje se odvajaju od matične religije, kao što sam rekao malo pre. Kultovi su još manje grupacije koje su, razlikuju ih samo to što su još fanatičnije od odani vođi ili ideji koju prate. Te ideje su uglavnom pogubne po njih. Pitali ste me šta ih karakteriše? Zašto smo sad ovu, oni prodaju to ulje? Ajde da se baziramo konkretno na ovom slučaju. Nije samo ulje. Pa dobro, ajde da krenemo od toga. Zašto smo ovu karakterisali kao sektu? Zato što jeste sekta, znači njihova zvanična definicija. Evo, hoću. Ta je delovanje... Njihova zvanična definicija jeste sekta zato što kao prvo oni su ovde registrovani kao grupa građana. Nikakvu duhovnost oni nemaju pravo da šire. Kao drugo, sve što rade, sve što čine, jeste prevara. Jeste klasična prevara. Oni to ulje prodaju kao prvo, oni pogrešnu terminologiju upotrebljavaju. Ne kaže se osvećeno ulje, kao što oni kažu. To je kao da su osvetili nekoga ili to ulje, nego osvešteno ulje. To je prva stvar. Druga stvar, njih svrstavamo u pseudohrišćanske sekte. Evo, sad su vas čuli, pa će naučiti tu jednu će ispraviti. Neće oni ništa nikada naučiti. Mislim, oni sve to znaju, ali njihovi sledbenici, to je žrtveni, su svesni toga koga prate. Znači, u red pseudohrišćanskih sekti, kojih je ovde, nažalost, puno, pseudohrišćanske sekte se, po znacima navoda, temelje se na hrišćanskom učenju, u njihovom delovanju nema ni jednim delom hrišćanstva, nema ničega hrišćanskog osim imena. Ali interesantno je koliko se prilagođavaju. Oni, recimo, ovde kod nas u Beogradu pišu ćirilicom uz krst Isus Hristos. Znači, ne bi li ljudima napravili tu nedoumicu, jer to je jako slično našoj pravoslavnoj crkvi. Ljudi maltere nisu svesni, ljudi koji su neutvrđeni i nemaju dovoljno znanja o veri i religiji, jako su spremni da ih prate, pogotovo kakav tip ljudi ih prati. Ljudi sa nekom mukom, ljudi koji su bolesni. Znači, oni te osetljive grupe biraju, grupe i pojedince, prvo pojedince. Svi oni biraju osetljive pojedince, ljudi koji imaju neku bolest, koji imaju neku porodicu, ima neku bolest. Idu na to, znači uglavnom sto ljudi sa tragedijama, ljudi koji boluju od najtežih bolesti kao što su karcinomi i ostale bolesti, kojima nude spas, nude izlečenje. Siromašnima nude bogatstvo. Na koji način oni to mogu da izvedu? Ja vam garantujem da siromašnima će samo uzeti i ono malo što posjeduju, te ih navesti na još, da urade nešto sami sebi, kao što sam ja u praksi, nažalost, 1000 puta video. E, dobro. Ali sad kad mi sve to ispričate, kako je moguće da su svi ti ljudi, pripadnici sekti, toliko vešti, toliko sposobni da manipulišu ljudima i kako je s druge strane moguće da toliki broj poveruje? Ja znam kad vas muka natera, hvatate se za slamku. Ali da li je to zaista takav odnos? Oni rade po programu. Znači, za njih rade čitavi timovi psihijatara, psihologa, sociologa, stručnjaka za reklamu, IT stručnjaka, ljudi. To su velike organizacije. Velike organizacije. Njihov šablon je uhodan. Oni tačno znaju kako će na koga idu. Ali u zadnje vreme... U zadnje vreme više imam posla sa manipulativnim pojedincima nego sa tim gabaritnim sektnim delovanjem. Manipulativni pojedinci su takođe sekta, ali samo deluju solo. U stvari, nikada nisu solo. Uvek je cela organizacija. Deo aparata iza toga. Tako je, deo aparata. I dobro,
Kad ste mi sad rekli, mnogo je, nažalost, koji deluju u Srbiji, koliko danas ima organizacija koje mogu da se povežu sa tim sektaškim delovanjem? Nisam ih brojao. Organizacija manipulativnih pojedinaca je toliko da bih verovatno, kada bih krenuo da se prisjećam da govore, mogao satima i satima da vam ih nabrojam. Mnogo njih se predstavljaju kao pisci, mnogi od njih su filozofi, niko od njih neće reći... A je li o stotinama ili hiljadama? Hiljadama, verujte mi. Na teritoriji Srbije? Na teritoriji Beograda. Znači, neki propagiraju učenje, neki propagiraju neki life coaching, neki propagiraju neku novu sutrašnjicu koja dolazi bolje. Znači, mnogo ih je, mnogo. Ja vam ih mogu imenujem ako hoćete. Hoću. Ne znam koliko to želite. Hoću. Znači, mnogi pisci koji danas nastupaju, koji vode za sobom, pitali ste me koja sekta ima svoju ciljnu grupu. Ovim ljudima, pod navodnicima ljudima, jer to čovek ne može da radi, ciljna grupa su ljudi koji su bolesni. Ciljna grupa su ljudi koji su bolesni i koji dolaze tu da bi tražili lek. Ja znam slučajeve gde su recimo mnogi ljudi iz te branše, ili ista branša su i oni, kao što su i vračare i gatare, ali to je ista priča. Oni jure bogotražitelje, znači ljude sa problemom i bogotražitelje. Ljudi koji nisu utemeljeni u svom nekom verovanju i odlaze kod tih raznih magova, vračeva, ekstrasensa, spiritista, nekromanta i slične stvari. Svi oni rade iste stvari, jer vrlo je mala granica između vere, religije. Ima sličnosti. Vera, religija i magija i okultizam. A to je da jedno i drugo odudaraju od materialističke filozofije i jedno i drugo veruju u vezu čulnog i vančulnog. Na to oni idu. Na to oni idu i to je mi cela priča znači o tome. Dobro, ali niste mi imenovali niko? Pa sve mogu da vam imenujem. Evo, imenovat ću vam ljude koji se pojavljuju na nacionalnim frekvencijama, na televizijama. Ljudi kojih je pun internet, koji na nekim podcastima pričaju, a u stvari rade totalno kontra stvari. Da. I ovoga svega ima. Ima li dovoljno mesta gde ti mučeni, napaćeni ljudi koji se hvataju za slamku budu zloupotrebe? Jer imamo neko savjetovalište za to kako da ne uđete u sektu, jel imamo li i kako da se izvučete kad ste ušli? Pa eto, Dimitrije Pastuović je upravo neko ko radi i to savjetovanje i preventivno i na kraju krajeva izvlačenje iz svega toga. Za njega svi znamo i pratimo svi njegov rad i zaista baš mogu da kažem da sam veoma lepo sa njim sarađivala i srećna sam što ga poznajem, zato što praktično nam postavlja i neke osnove za nešto tako, kao što ste vi sada i pomenuli, možda na nekom i nacionalnom nivou ili državnom, ili da se možda taj problem sagleda, prepozna i da ne ostane samo u okvirima nekih psihoterapijskih koordinacija ili eventualno negde na nekim mrežama. Znači, definitivno, ovaj problem apsolutno mora da dobije veće razmere, jer samo mediji se bave njim. I na taj način mi saznamo. A ko još treba se uključiti? Pa, uključeni su svi. Uključeni su svi, ali ovo sad što ste rekli odlično je ovako za ovaj razgovor. Znači, da postoji savjetovalište gde bi se, ne samo savjetovalište, mislim da to treba da bude i stvar obrazovanja, znači osnovnog i srednjoškolskog. I verovatno da postoji u predmetima kao što je građansko vaspitanje ili kako koja je škola. S tim što je to neko područje koje verovatno nije u kurikulumu toliko prepoznato, jer više, odnosno nešto čime se deca uče, jer predstavlja sferu društvene patologije, pa se samo određene srednje škole ili možda više na fakultetima to obrađuje. Tako da upravo ta ciljna grupa koja je lišena tih informacija koja nema pojma. Šta znaju deca osnovne i srednje škole, šta je sekta? Nešto malo u sociologiji imate, ali to u srednje škole. Čak naprotiv, oni su više podložni tim sektnim delovanjima i to smo imali prilike da vidimo u svim tim tragičnim ishodima, jer oni su povezani, znači putevi sekte su vrlo sada kraći prema svima zbog toga što imaju internet i najviše se u stvari preko njega i deluje. A naročito, kao što je rekao Dimitrije, na ljude koji su psihički labilni, koji su usamljeni pre svega i koji tu traže neku svoju bazu, neku utočište za svoju samoću, za svoje probleme. I odnos prema svetom kao jedan pogrešan, mističan, ezoteričan, iracionalan, veoma često
Znači, nešto što oni traže... A kako im se prilazi? Šta oni kažu? Evo, možemo i za odrasle, možemo i za decu, osnovca, srednjoškolca, sad ne znam koga više verbuju. Kako prilazite tome? Šta im vi kažete? Ubedite ga da je on jedinstven. Mislite kako sekta prilazi? Da, da, da. Pa oni nude prvo neko druženje, pa dovedu ih da se upoznaju. Pričaju takođe o stvarima koje se prilično kose sa našim religioznim vrednostima, stavovima, sa nečim što je onako sistemski već utemeljeno u našem društvu, gde oni, i postoji neki razlog zbog čega ne prihvataju, oni u to ulaze. Znači, oni proanaliziraju zašto neko nije sposoban da, recimo, prihvati hrišćanstvo kao religiju. Jer tu sad ima velikih priča o tome zašto i kako se to, kako neko postaje religiozan. Razlog je to što ljudi preferiraju mistiku, preferiraju odnos nekog gurua kao lažne mesije. Znači, gurue, u stvari, to je ono što hrišćanstvo i govori. Znači, pojavit će se puno lažnih mesija. To je sad ovo vreme, a pogotovo internet pogoduje. Znači, lažni mesija je taj koji obećava izlečenje, koji spas, bogatstvo. I sve to možete, ukoliko vam ja pomogne, ja sam spasilac, oni veruju to. To je negde onako malo i arhetipski usađeno, ali to jako odstupa od prave vere, pravog verovanja. I pravilnog, razumnog, zdravorazumskog odnosa prema religiji. Ali ovo što ste malo pre rekli... Evo, ja ću, ako hoćete da vam kažem, zato što ste malo pre, pa nisam... Snežka je počela da priča, hoćete imena, mislim, svima su poznati, da ne pominjem zajednice. Znači, imamo ljude koji propagiraju Vortex od Ane Vučević, zbog kojih sam ja mnoge, u mom, znači, kada mi Sneška je više puta sa mnom tribine držala, mnogi ljudi zajedno smo radili, znači, Vortex Ane Vučević. Nekoliko njih sam smeštao u duševne klinike Lazar Lazarević, u doktora Subotića, Slavu Palmotićevu i slično. Uopšte ne pominjem duhovnike kod kojih sam i slao, one koji hoće da razgovara, ali imaju averziju prema njima. Zatim imamo ljude koji se pojavljuju po frekvencijama da se predstavljaju kao hermetički doktori hermetičke astrologije. Imamo pisce kao što je, ali to su prevarant nad prevarantima, znači koji iskorišćava žene 50+, zove se Milan Izano, znači čuvene knjige. Mnogo ljudi je zbog njega otišlo u aut, mnogim ljudima ostaje dužan pare koje je uzimao. Imamo mnogo takvih likova koji su pojedinci i koji će vam doći u ime Boga, a u stvari nemaju nikakve veze, niti imaju kakav... Imamo čoveka koji vodi, o njemu ćemo posebno da pričamo, jer potrebno je mnogo više, koji vodi ture po pravoslavnim manastirima širom sveta. Znači, Rusija, Ukrajina, Grčka, Bugarska, Rumunija. Evo, slušajte. Kvazi... Čovjek je uzeo milione ljudima, upravo jedno, sve više i više imam 20-ak njegovih žrtava kojima je uzeo, sad ne računam šta uzim uz put, dok svoje ture autobusima vozi, recimo, prema Jašiju u Rumuniji i od tu među njima odabere par žrtava gde govori, pazite, čovjek koji vodi ljude u pravoslavne manastire. Ljudi gledaju da je on čovjek crkve, on sa crkvom. Onda se predstavi kao da je vidovit, uzme žrtvi, 120.000, 130.000 govorim o eurima, ne o dinarima, jer tobože te pare su proklete i treba da se osveštaju, recimo u Jerusalimu, ili treba da se osveštaju pored moštiju Svete Petke. Pa će onda ih nese da ih osvešta. Da, on uzme te pare, slušajte, živa istina, znači to će on sve dokazati. Crno na belo, screenshotovi, dokumenti, kako je slano, kako je uzimano, kada je davano. Te pare. I onda, kada onda im vrati na kašičicu od tih, recimo, 120, jao, desilo se, suviše su proklete, vratim 2-3 hiljade eura da im zamaže oči. Ostalo za država. Kako što zamažete od 120, da zamažete mi s 3 hiljade? Gospodine, sve što govorim, dokazat ću. Ne, ne, ja vam verujem, ovo ću samo da mi kažete. Sve što govorite... Mogli biste mi zamažete oči da mi od 120 vratite 115, ali da mi vratite 3 od 120 ne može. Ne, pušta, dešava se, verujte mi, imam takvih žrtava. Upravo radim na tome, upravo radim na tome. Ceo tim naš radimo na tom čoveku. Taj čovek se predstavlja kao pravoslavni vernik. Ona iz Ano, koga sam malo prepomenuo, čovek koji je došao sa blagoslovom sa Hilendara. I onda kroz taj blagoslav ubacuje čakre, mantre, sunrising,
hodanje bosim, čovjek se puni na ilovaču, priče, znači ulazi u medicinske teorije, DNK je rastegljiv, čovjek, muškarac ima tri jajnika. To su priče koje su smešne, verujte mi. Znači, pa možete pogledati njegove videe pa ćete vidjeti. I, nažalost, ljudi koji su neobrazovani, uglavnom mahom, prate ga žene željne ljubavi, zapostavljene od svojih muževa, ili su udovice, ili su razvedene. A šta će i muškarac tri jajnika? Ne. Svaki muškarac ima. Izvinjavam se. Ne, i meni je smešno. Svaki muškarac ima. I na kraju izjava kaže, sad u jednom od zadnjih, ja ne gledam jer meni odumiru moždane ćelije kada gleda, kada ga slušam više od minuta, ali nažalost zovu me ljudi da vidim, kaže, endokrinolozi kriju od naroda, slušaj Snežo, endokrinolozi kriju od naroda da DNK rastegljiv. Kao prvo, DNK se ne bave endokrinolozi. To su mikrobiolozi, koliko ja znam. Čovjek, oni se bave žlezdama. Genetičari, da. Veze nema šta priča. A ljudi ga prate. Ljudi ga prate. Zatim, imamo lažne careve koga ljudi, žene sa tragedijama koje su se meni obraćali, koje su neke od njih, nažalost, gubile svoju decu, pratili tog cara koji je trebao da se zacari za prošli Vaskrs. Znači, znate vi koliko je tih lažnih mesija? Nažalost, sve ide preko mojih leđa, jer se meni ljudi obraćaju. Ne znam da li da nije toliko tužno, ja bih se smejao tom. Dobro, ali kad onda shvate taj moment da nema ni cara i da nema čoveka s tri jajnika? Kad izgube pare, kada totalno sve, znači, gledajte, cilj njihov, evo ovako, ti ljudi, to će vam Sneška sigurno bolje objasniti, ja učim i od nje, znači o psihologiji, psihijatriji, sličnim stvarima, ja sam laik tu. Ali priučen sam, što kaže, nisam, ali mogu da pogledam, da. Pa dobro ste ih prozreli za jedno. Imam tu intuiciju, što bi se reklo. Ti ljudi su ljudi uglavnom sa narcisoidnim poremećajem ličnosti. Ti ljudi što ih prate su empate, to je sasvim prirodno. Narcis, on teži da zagospodari empatom. Empata ga prati, empata... Neću da upotrebi izraz koji sam hteo da vam kažem šta biva sa njim. Kada ostane bez dinara, kada ostane bez svega, u njegovoj glavi se javlja želja da izađe iz toga, sramota ga je, stid ga je da priča, neretko se završava suicidom. U boljem slučaju završit će na duševnoj klinici. Eto, to vam je to. Šta kažete vi, Snežana? Pa kažem da je tragedija što se ljudi koji imaju duševne probleme ili emocionalne probleme javljaju pre svega takvima koji su agresivni, koji praktično nalaze njih. A takvi ljudi koji postaju žrtve nisu dovoljno proaktivni, nemaju dovoljno dobre ni informacije, niti inicijativu da se obrate na pravo mesto. Zašto? Zato što postoje veliki otpori za nekom promenom sebe. Tako da onaj ko će njih da prihvati takve kakve su i da im takvima kakve su obeća da će im se uskoro nešto lepo desiti, da će naći osobu svog života, da će se obogatiti, tako šta sve obećavaju. To nekako osobi koja je slabih intelektualnih kapaciteta prilično pristaje i prilično godi, jer oni nemaju sposobnost, znači te osobe koje su slabije inteligencije, nemaju tu sposobnost da se odupru pritiscima. Ovi koji se bave takvom populacijom to i tekako zloupotrebljavaju. A znate šta sad me interesuje? Ok, ako su to neke slabije osobe, samim ti su introvertne, povučenije u sebe, jednim delom ili ne znam šta. Od ličnosti, ali kako vi nekoga... Evo ovo što je rekao Dimitrije, nekome uzmete 130.000 evra da nosite, da osveštate. Znači, taj neko koji ima 130.000 evra, pa pretpostavljamo da je onako vispren, čim je zaradio tolike pare, nije baš da ga možete prevesti žednog preko vode. Kako tu takvog nekog čoveka vi pređete? Žene su prodavale stanove svoje dece, da ne bili mu dali pare da ih ono sve što da oplemenite pare da mogu da napreduju. Ili uzimali zajmove, uzme bankarski kredit. Uzme zajem, obeća da će vratiti pare. Oni se na to prosto nasukaju. I zaista, kako imaju, to je dobro pitanje. Ja mislim da u velikoj većini ili je nasledstvo ili su bankarski krediti sa verom da će to biti njima u korist. I posle toga otplaćuju. Ja lično znam takve. Znači, neverovatno je da ljudi koji imaju... Druga stvar je to što oni njima toliko to precizno lepo razrade, da oni to mogu da shvate. I tačno im opišu sve kako će da vraćaju, kako će tih 130.000 evra ako je dao,
E pa evo, sad dao sam ti 3-4. Znaš, to je ostalo tamo za izgradnju ili možda nešto da se još osvešta ili kako već da se oduhovi. Mislim, neverovatno čime sve raspolažu, kakvim tehnika, ali oni su svi jako dobri psiholozi, ne u naučnom smislu, nego u manipulativnom smislu, što treba baš da se dobro razdvoji i proceni. I na kraju krajeva oni ih tu stalno drže na toj kratkoj uzici gde oni stalno iščekuju. I to iščekivanje i taj osjećaj straha da im se suprotstave i neke neizvesnosti ih tera da budu uz njih sve to vreme. I na taj način oni dobijaju na vremenu i potpuno ih drže pod kontrolom. Sa obećanjem da će te pare kad tad njima vratiti, da je eto došlo sad samo ovo, pa samo ono i tako godinama i na kraju nestanu iz njihovog života. Postoje osobe koje su, na primer, davale ideju kako će se venčati sa tom nekom ženom i da ona samo treba... Da, to je zavođenje, to je već nešto mnogo gore od prostitucije. To je manipulacija žestoka, obmana i to, mislim, treba bude stvarno kažnjeno. Verovatno se i kažnjava po zakonu kao neka vrsta obmanjivanja, laganja. Tako da žena jednostavno provede noć sa takvim čovekom, donese mu pare i on ode. A on je obećao da će venčati. A pre toga su mesecima u komunikaciji. Ili preko mreže. I on ostvari svoj cilj. I ostvari svoj cilj i ode. Tako sad Dimitri ima mnogo više tih primjera. Ali šta je sad sa internet, društvene mreže? Koliko je sad, je li doprinelo to, je li doprinelo više tome da se raširi ovakav vid delovanja ili je doprinelo opet s druge strane tim da možete i nekoga da upozorite na ovakav vid delovanja? Pa kao što rekoh, nekoliko puta internet je neutralna stvar, isto kao i nož. Nože možete da radite korisne stvari, kuvate, na primjer, ručak, seckate boraniju ili tako nešto, a možete da vršite genocid, možete ubijati, klati ljude, je li tako? Mislim da je slično s internetom. Internet, činjenica da su oni aktivniji na tim društvenim mrežama, jer sve ove što sam vam pomenuo, uglavnom preko društvenih mreža i hvataju ljudi. E sada, ja poznajem dosta labilnih ličnosti. Kako ja uglavnom dolazim do njih, osim stotine i stotine žalbi, dnevno ukazivanja, ja imam ljude za koje znam da su labilne. I znam koga ti ljudi zaprate i koga počnu da propagiraju. Znam da taj čovek radi nešto što ne treba. I uvek se ispostavi da je tako. Postoje ljudi koji su jednostavno skloni da postanu žrtve takvih ljudi, kao što sam pomenuo malo pre. Znači, najgore je to što sam rekao, što se ljudi... Zato se ljudi ograđuju od crkve, nažalost. Ograđuju se od tradicije, od svoje matične religije, zbog toga što takve kao što je taj što sam... Vrlo brzo ćete čuti mnogo više o njemu. Inače, Sneža što je rekla za bankovne kredite, inače ima gospođu saradnicu koja radi i koja dešalje ljude da uzimaju kredite. Krediti završavaju kod njega. Isto se hvali vezama sa mnogim policajcima koji ga štite. Kakvi je? Ne znam ko da te štiti. Ti nemaš pravo da varaš ljude. Nebitno je ko te štiti. Ko te god štiti, veruj mi da ćeš završiti tamo da trebaš da završiš. Internet je za njih, što bi rekli, meka. Meka. Znači, ne moraju više kao nekad... čuvena dosada Jehovinih svedoka da vam ulaze nogom preko praga, dovoljan je jedan klik i oni su vam u kući. I oni su vam u kući. Kada krenete da ih pratite, vrlo lako ćete prelaziti na jedne na drugu. E sada, što kažem vam, morate postaviti razliku. Vrlo je tanka linija između prave stvari, kao što su prave religije i sektašenja. Sektaši to koriste vrlo dobro. Odlični su, nažalost, naši ljudi, normalni ljudi koji se vrlo malo se bave s time, tek kad dođu u kanđe njihove ili neko njihov, tada krenu to. Posle toga ih je stid da pričaju na mediju. E, ali dobro, ali ajde kažemo kod nas. Taj problem imaju i razvijene zemlje. Kako se one bore s tim? Kako da ne, postoje zakoni. Mi nemamo adekvatan zakon kao što recimo imaju Francuska i Nemačka. U Nemačkoj je 40.000 ljudi je radilo na slučaju Scientologije, jer su oni njima napravili haos. Haos su im napravili, ona je zabranjena tamo.
možda postoji pod nekim drugim imenom, jer oni se bave nekim firmama, građevinskim i slične stvari. Ali opet imate Ameriku gde pola Hollywooda u... Nemojte, 100 puta sam išao tamo da pomažem ljudima, mahom našima sa prostorima XU, koji su upadali u kandže sa entolonga, mogu da se pohvalim da mislim da sam jedini od ljudi koji se bave s tim koje... Stvarno bio u grotlu tom sa saentolozima. Video sam šta njihova ta dijanetika ili dijanetičko sanjanje. Ali evo, ajde objasnite mi, za jednog od vodećih glumaca, ne moramo da pominjemo ime, kažu da je član saentologa i da daje, on je jedan od najplaćenijih glumaca na svetu. Dobro. Tako je. Kako vi Toma Cruisea prevarite da postane član sekte? Ne postoji, svaka sekta ima svoju ciljnu grupu. Oni su obučeni za njega. Zašto vi mislite ako je on uspeo u glumi i ako je on uspeo da napravi ogroman novac, zašto mislite da nije lak plan za manipulatora koji je vežban i treniran za njega? Nije samo Tom Cruise. Ja vam mogu još mnogo, mnogo njih navoditi. Pola Hollywooda je u saentologiji, pola je u kabali. Šta je gore? Kabala vam je, prava kabala vam je mistični odeljak judeizma, koji uče i rabini posle 40. godine i to je nešto drugo. Ali ova kabala, ova modifikovana kabala kojom se oni bavi, imate vi ovde kod nas neke ljude koji se predstavljaju kao da znaju šta je kabala, nemaju ni pojma. Pojma sa kabalom. Znači, to ima ljudi. Znači, ja sam se sretao sa njom baš u tim Sjedinjenim američkim državama. Ovde je to vrlo malo. Ljudi lupetaju, izmišljaju sami neke svoje rituale, neke svoje priče. Naravno, to nema uspeha. Treba znati da su svi ti ljudi koji se ovde predstavljaju kao magovi prevaranti. Prevaranti, klasični prevaranti. Niko od njih ništa ne može. Ali dobro, vi ste malo prepomenuli life coach. Da. Vi imate, danas to je toliko popularno zanimanje da se mnogo ljudi bavi upravo njime na mnogim televizijama, pa ja ne mogu sada da kažem sa sigurnošću. Mi smo ovde nekad ugostili neke life coacheve. Ne kažem da vam kažem. Ne kažemo da su svi, da. Ne, verovatno ima ljudi koji s humanih razloga žele da pomognu ljudima da ih nauče nešto, ali što znaju svog iskustva. A ja sam gledao life coacheve u Americi, na primjer žena koja sprema devojku za porođaj, sprema je za materinstvo. I ona je uči. Ja je pitam, najdobronamernije, rekao, koliko dece imate? Ne, kaže, ja nisam udat. Pa kako ćeš ti nju to da naučiš? Razumite što hoću da vam kažem? To su ljudi koji mlate praznu slamu. Čitali su nešto, čuli su, sami su iskombinovali nešto kao ove što sam ih pominjao sada i to koriste. Znači, ne kažem da je svaki, ima ljudi koji svog ličnog iskustva mogu da vas poduče. Samo ih ja ne nazivam life coachima. Znači, to ima drugi naziv. A šta su, ok, rekli ste mi malo pre, šta su sve ljudi koji su oboleli od teških bolesti i koji traže taj neki vapaj da ih neko čuje, šta su spremni da plate, ali ko sve danas kod nas leči psihička oboljenja, kada imate probleme, kada ste onako malo ranjivi, poljuljani, kada vam treba upravo ovo što smo rekli neko da vas čuje? Pa, postoje profesije koje su za to nadređene, koje su opredeljene da se time bave. Međutim, mi nemamo baš toliko veliki broj psihologa koliko se sad pojavio veliki broj psihoterapeuta koji su prolazili dodatne edukacije. Ali u ovoj oblasti koja se bavi ljudskim problemima... Vi za psihologa završite fakultet psihologije, je li tako? Jeste. I posle toga čovjek postane psihoterapeut tako što završi neki psihoterapijsku školu ili pravac tipa Gestalt, tipa transakciona analiza, psihoanaliza. Znači, to su škole i pravci autora... Mogu ja s političkim naukama sutra da odem da završim nešto od toga? Možete ukoliko vas trener iz neke psihoterapijske škole prihvati. I postoji sad i mogućnost propedeutike da se polažu neki ispiti. Postoji sad jedan centar koji je nedavno osnovan gde može da se čovek pripremi, mada neki pripremi za psihoterapijsku edukaciju. S tim što vi kao pravnik, možda kao neko koji ima društveni fakultet, u nekim pravcima morate se raspitati, na primer, da li će vas primiti. I postoje takvi koji primaju i pravnike. E sad vi treba da razmislite, svi treba da razmislimo. Da li je isto
studirati. Zato vas pitam, da li neko ko je psiholog, ko se školovao za to, pa ode na nadgradnju ili ja koji je to zanimljivo mi sad hoću da se bavim? Edukacija, ali obuka za psihologa počinje pravo iz srednje škole. Znači i tako se formira i identitet. Znači u vreme kada se osoba još uvek i razvija i kao ličnost, upija svu tu obrazovnu neku nadgradnju u svoju ličnost također. Znači praktično pravi kompatibilnost između profesije i svoje ličnosti. Jer u profesiji psihologa ličnost je također instrument. I to nekako moramo da napravimo i razliku, jer nije isto biti student u vreme kada se ličnost razvija i kasnije ući u tu profesiju sa nekim drugim pogledima iz neke druge struke. Jasno, jasno. I evo, privodimo ovaj razgovor kraju, pa zamolit ću vas čisto da budemo konkretni. Gde češće napadaju sekte, u ruralnim ili urbanim sredinama? Nema pravila. Svaka sekta ima svoju ciljnu grupu. U ruralnim sredinama su mahom... I to je sektno delovanje, vračare, gatare, ove što li u olovo, možemo ih nazivati kako hoćemo. U urbanim sredinama su to razni teta healing kursevi, razni ekstrasensi, razne pseudo-hindu religije, razni oblici meditacije, anđeoske meditacije, vorteksi i slične stvari. Znači, New Age ima mnogo sistema i ima mnogo legija. Znači, jedne su za urbane, jedne su za... Znači, targetiraju vas i tako vas napadaju. Targetiraju vas. Jedne su za mlađe, jedne su za starije, jedne su za obrazovane. Koja je sekta koja deluje na teritoriji Srbije najagresivnija, najopasnija? Sve su sekte agresivne. Ne možemo i sad da vam ja gradaciju napravim. Rekli ste malo pre, Jehovini svedoci su dosadni, idu vam od vrata do vrata. Dosadni, oni su strašno. Oni su poznati, mislim, pa pogledajte i po medijim, po filmovima. Kada je komedija na račun Jehovini svedok, dosadan si kaže ko je Jehovin svedok. Oni su dosadni. To je nešto drugo. Svaka sekta je opasna. Imamo i otvoreno destruktivne sekte, kao što su satanisti, gde se propagira nasilje, ubistvo, samoubistvo i slične stvari. A imamo ljude koji se pozivaju na ljubav. Pa za nije velečasti Jim Jones, čuveno samoubistvo u Francuskoj Gvajani, velikog broja ljudi. Zar se nije on pozivao na ljubav? Zar nisu bili deca ljubavi i tako? Znači, verujte mi, da nije postojala familija ljubavi Davida Mosesa Berga, gde su je najgori zločini i najgore perverzije radile. Uvek im je ljubav u ustima, zapamtite. Pozivaju se na ljubav, a šta radi iza? Pozivaju se na Boga, a rade za drugu stranu. Verujte mi da je to istino. Ne postoji najopasnije. Imate pasivno-agresivne i otvorene-agresivne. Više je pasivno-agresivne. To je upravo najjača distinkcija između onih koji se okreću crkvi i sekta. Jedna od, da kažemo. Jer svaka religija, odnosno, ajde, kažemo, hrišćanska religija koju poznajemo, upravo traži slobodu izbora i daje slobodu izbora. Da ti sam prepoznaš nivo svoje duhovnosti i da ideš tim putem da prepoznaš te vrednosti. Ti treba da budeš na tom nekom, da imaš jednu dobru osnovu i nadgradnju i pravilan razvoj. Znam, ali ako ste vi već labilni, ranjivi, dok vi procenite tu, da li vam je crkva dala slobodu izbora ili ovde neko se odmah našao da vas prigrli. Zato su to samo jače ličnosti. Ali oni koji nemaju to, znači ovo je samo ulazak u neku svetovnu religiju, a oni koji nemaju to, što ste vi sada pomenuli, što je rekao i Dimitrije, znači koji su pasivno zavisni, koji nisu samostalni, koji nemaju možda sposobnost za samostalan život, koji su tipovi žrtve, koji su emocionalno istrošeni, labilni i koji traže simbiotsku vezu sa nekim, koji moraju svoj identitet da prosto kao protezom nekom dopune nekim drugim koji će da ih vodi, oni su upravo meta za ulazak, odnosno meta za one koji se bave sektama, jer im apsolutno to pogoduje, znači da nekome se postave kao vođa i da oni idu za njim kao čopor. I evo, recite mi za kraj. Hoću. Kako ja da prepoznam ovo sve o čemu smo pričali? Neko mi sad priđe, ajde da uzmem pod pretpostavkom, nisam baš toliko ni ranjiv, ni labilan, ni ne znam ti kako. Kako da neko prepozna te prve znake kad vam neko priđe da to vodi u pravcu da je taj sektaš? Čim čujete da priča neke vama nepoznate stvari, da priča nešto čudno o čemu niste znali, čim počne da se suviše interesuje za vas, ukoliko nije neka druga vrsta privlačenja, onda tu interesuje mnogo,
Čim vidite da vam postavlja suvišna pitanja, da vas pita da li želite da probate nešto novo, da vam ovo, neka vam se upali lampica. Ne mora da bude sektaš, može da bude da izvinete samo budala, ali uglavnom tako nastupaju. Čim počinje u razgovoru, puna su im usta ljubavi, čim čujete univerzum, energija, vibracija, pedala. Znači, bežite odatle, verujte mi, znači, otprilike tako nešto. Hvala vam. Nema na čemu.